On kaže, moraš da kažeš da sam tvoj mezimac. Volimo, fantastičan momak, obožavamo ga, pogotovo što je on momak čiste duše. Više puta smo pričali sa njim i dokazali koliko je njegovo srce veliko i koliko je human, koliko nesebično pomaže pogotovo deci, osobama koje negde ne mogu sami sebi da priušte neke osnovne stvari. I mi smo poželjeli takođe da vidimo šta on radi sada kada je vanredna situacija. Viđemo ga i njega na društvene mreže. Društvene mreže su sada čudo. Sve može da se proprati i negde da saznamo ko se gde nalazi. Ali negde postoje ljudi koji ne koriste društvene mreže, kojima smo mi taj pogled na sve ljude i pogled u svet, tako da, eto, mi smo porazgovarali sa našim Nenadom Petrovićem Kajzerom, pa da vidimo šta Kajzer kaže za ovo jutro, koje savete daje. I Nenade, molim te da vidim koje... Dobro jutro Jelo, dobro jutro svim gledalcima TV i Fimije, dobro jutro svim kruševljanima i ljudima oko Kruševca, dobro jutro svima koji nas prate. Naravno, Jelo, da li je lepše jutro, da li si lepša ti, Jeleno? Pa vreme provodim onako kako moram, pravo da ti kažem, nije mi teško da sedim. Mislim da svakome ne bi trebalo da bude teško da sedi, razumeš? Ali provodim svakako, evo, sad sam počeo i gusle da sviram, odo ti ja jelu u estradu, u umetnike, vidiš, Crna Gora će da me zovedim, budem prešednik. Ovo, kako se zove, pa sad učim i da pletem i da predem i da šijem i da vajam, sve ću žano da radim, samo dobijemo vreme. Pravo ti kažem, nisam znao da moj ukućan je ovoliko komunikativni, da ovoliko ljudi pričljivi, dok sad nismo ovako zatvoreni da mora da se gledamo. Hoću mi da se posvađamo, nekad ne razmišljamo o izlasku napolje, povremeno ubistvu, ali tu smo, poštujemo pravila. Pa stanovnici porodina, mogu da ti kažem, stanovnici mog porodina, mog sela, mogu da ti kažem da poštuju apel države i da stvarno retkost je da vidiš čoveka i van policijskog časa, kamoli za vreme policijskog časa na ulici. Ti znaš da mi nemamo ni prodavnicu, ni neko mesto gde bi moglo da bude neko javno okupljanje, ali vidim, stvarno se ljudi ne mešaju, jer kod nas je pretežno starije stanovništvo i stvarno niti mi mladi idemo kod njih, sem u slučaju da im nešto treba i da pomognemo nekome, ali mogu da ti kažem da poštuju i stvarno sam prijatno iznenađen s njihove strane, s toga da su ovoliko razumni i da ljudi iz sela mogu da budu razumni od pojedinih ljudi koji su, eto ti, u gradovima i ne znam nija gde. Pa sprema se jelo više, sad kad se sedi ženo, ništa se ne radi, pa samo jedemo, vidiš, tovimo se kakvi smo debeli, nego baš nas briga, ove godine nećemo na more svakako, tako da ne brinemo mnogo za kilažu, ali se Boga mi sprema, jede šta ćeš, znaš kako je, kad je čoveku dosadno, onda moramo da jedemo. Pa ja naravno, kad sve ovo prođe, naravno da planiram da nastavim tu predstavu sa Stefanom Žaklina iz Naroda, no stvarno prelepo iskustvo, jedna prelepa predstava. Mogu da kažem da sam stvarno bio i prezadovoljan što sam bio pozvan i pre svega počastovan i baš sam se pronašao tamo i lepo mi je bilo, mogu da ti kažem. Sad naravno čekamo da prođe ovo vanredno stanje i da se sve vrati u svoj kolosek i da sve bude u normali, pa ćemo i da nastavimo, jer je stvarno velika potražnja ljudi da odgledaju opet tu seriju, jer su seriju, tu predstavu, jer ljudi koji su gledali su stvarno bili prezadovoljni, što se kažu, dobar glas se daleko čuje, pa stvarno mnogo ljudi se javlja da hoće ponovo da repriziramo i stvarno su prezadovoljni ljudi, što je nama drago, to je stvarno za svaku pohvalu Stefanu, stvarno svaka čast. Što se tiče angažmana, jesam stvarno prezadovoljan, zahvaljujem se gospođi Stijović, zahvaljujem se Stefanu, zahvaljujem se svim onim ljudima koji su nam pomogli da to ispadne kako treba, koji su nas učili kako se glumi i šta se radi, i stvarno hvala svim od srca. Pa naravno da planiram da nastavim sa glumom, eto sad sam pronašao sebe tamo, mogu da kažem da je to bio neki moj skriveni talenat, samo je čekao momenat da ispolji iz mene, mada sam ja, što bi rekli, za mene rođeni glumac. Ali naravno da planiram ako bude mogućnosti, i evo sa Stefanom već planiramo neke sledeće predstave i planiramo da sarađujemo i dalje. I mogu da ti kažem da možda i mene gledate nekad na malim ekranima, mislim da me već gledate, ali možda u nekim serijama i to tako, da me pljuju one babe, ako budem nekad zloban, razumeš? Pa kod nas u kući jelo najviše se plaši baba, razumeš, ona je najgora, nju ti hvata panika, ona se brine tako za nas, brine se za sebe, šta će žena stara, rekao, babo, ti si stara, ne mi, rekao, šta se za mene brine, žena, čuvaj sebe. Ona kaže, nije meni što ću da umrem, kaže, nego hoće da mi mnogo narod dođe na saranu. Znaš, sad nju sad kopka ono što ne može više od 4, ona bi to tela da bude neka milionska cifra, ko da je Jovanka Broz, rekao, ću ti baba, umri sad dok nema ljudi, jeftinije će da prođemo, misli na podmladak, rekao, ženo, man, da uštedimo. Ceo život se štedela, rekao, sad će na saranu da bacaš para, ajde, rekao, bogati.
Šalim se malo da se nasmemo. Neka nas, mislim, smeh je zdrav, smehom ćemo da pobedimo, valjda je ovo što nas je snašlo, snalazilo je nas i gore, pa smo preživjeli, nadam se da ćemo i ovo, samo ljudi treba da budu stvarno tolerantni, treba da budu razumni, treba da razmišljaju o tome da treba da brinu o sebi i da treba da brinu o drugima, prvenstveno o našim starima koji su najugroženiji, o ljudima koji su bolesni, pa čak su i mladi imaju neko oboljenje, koji su takođe ugroženi i da misleći na druge mislimo i na sebe. Jer poenta svakoga, ja kažem, ne bi mogao mirno da spavam kad bi znao da se neko od mene zarazio i da zbog mene umro. Tako da svako treba od toga da počne i to što sedim u kući, verujem da niko nama to ne želi zlonamerno, da nekoga baš briga za nas, on bi rekao izađite napolje, skupljite se šta koga briga, ali niko stvarno zlonamerno ne radi i ne misli to, stanite kod kuće jer to jeste poenta svega ovoga, da sve ovo što pre prebrodimo i da sve ovo što pre prođe. Hvala stvarno od srca svim doktorima, sestrama, medicinarima i svim ljudima koji se muče da u ovom vanrednom stanju koje rade, to je vojska, policija, trgovci, mislim stvarno je za pohvalu koliko se oni trude i mislim da bi mi trebali da budemo solidarni prema njima i da stvarno ispoštujemo tu neku kućnu izolaciju, taj neki policijski čas da bi bar te ljude poštedili dodatnog stresa i posla. I mislim da stvarno svi treba da ispoštuju ova pravila, jer što se mora, ljudi, nije teško i mislim da je bolje i 3 meseca u kući nego čitavu večnost po Dilovaču. I mislim da stvarno treba da budemo, da razmišljamo malo trezveznije i da ovi ljudi što izlaze, da razmisle da li treba da izlaze i zašto, i da svako ima roditelje, dedu, babu, i da svako ima bar nekoga ko mu je draga da ima više od 65 godina i da je, ne više od 65 godina, nego da svako ima nekoga ko je ugrožena grupa od ovog virusa i da svako treba da misli prvenstveno na one koje on voli. To je to jelo, mislim, ostanite kod kuće, ljudi, i pazite se, čuvajte se, pa da se, ako Bog da, družimo i viđamo u nekom boljem videu i da se gledamo za neke bolje stvari. Evo i sad malo smo se i nasmejali, što nije loše, kažem, za sve ovo. Držite se, ljudi, pazite se, i to je to. Mislim, čuvajući sebe, čuvajte i drugi, čuvajte sebe i pazite se, i ja vas sve pozdravljam i onda. Ćao, jelo, pozdrav vama, pozdrav najboljoj televiziji iz Kruševca i najlepšoj voditeljki Jeleni. Ćao!